Dobrovoljno davalaštvo krvi potvrda je dubokog poštovanja tuđeg i sopstvenog života, velikodušnosti, odgovornosti i humanosti, a samo jedna boca može da spasi tri života. Koliko je srednjoškolcima bitna ova akcija davanja krvi? Drago mi je što nekom mogu da pomognem da takav način možda i da spasim nekom život sa mojom krvlju i jednostavno mi je drago kada znam da nekome pomažem i možda i spašavam život. Odlučio sam da dam krv zato što znam da je potrebna i čak ako se plašim mislim da ću uraditi dobru stvar. Meni ne znači puno, a drugim dosta pomogla moja krv. Osim što poboljšava emotivno i fizičko zdravlje, odavno je poznato da davanje krvi smanjuje stres, negativne misli i doprinosi osjećaju zajedništva. Akcija davanja krvi u srednjim školama uvek rasadnih budućih davalaca i mi volimo dođemo ovde, kasnije pozivamo tu decu i mnogi od njih i ostanu dalje davaoci krvi. Jako je dobro kad tako mladi ljudi na vreme shvate važnost i na taj način razvijamo humanost kod generalno populacije. Ja mislim da to njima jako znači, bar iz ovih reakcija koje ja kasnije vidim, vidim da su jako zadovoljni, budu ponosni, dobro se osjećaju i kažem, dosta njih i ostane kasnije, davaoci shvataju koliko je to značajno. Mladi ljudi motivisani su i nadam se da će dolaziti još više, zato što je potreba za krvi povećana, za sve krvne grupe imamo manja krvnih grupa i RH pozitivni, RH negativni faktor. Oni koji nisu nikada davali krv do sada mogu da dobiju informacije o tome kako treba da se pripreme za davanje krvi ili u lokalnim crvenim krstovima ili mogu nazvati naš zavod u Novom Sadu, Zavod za transfuziju krvi Vojvodine Novi Sad i dobiti sve potrebne informacije. Ja apelujem da ljudi dođu zato što je u poslednjem periodu bilo situacija da je nekad pacijent morao da čeka na krv. Srećom, to se brzo rešilo, pa su ljudi dobili, svi koji im je bilo potrebno, dobili su krv, ali u tome jeste stvar da podignemo svest ljudi da je ova akcija koju radimo, ne ova današnja uopšte akcija prikupljena krvi širom Srbije, jako bitna stvar, zato što bukvalno time nekome ili poboljšavate zdravstveno stanje ili bukvalno nekome spašavate živote. Učenici tehničke škole odazvali su se ovoj akciji i još jednom pokazali svoju humanost na delu. Oni znaju da život nema cenu, zato su ovim svojim malim gestom učinili veliku stvar i donirali krv za one kojima je ta krv najpotrebnija.